Tako izgleda kad vas odjebu žene. Znači imali smo večeras tri žene i sve smo se odjebali. I Katarina, i Neda, i Beba. Kad mi kažeš paša, što si tako nervozan? Kad mi kažeš paša, što toliko razmišljam? Pašnice moja, ne znam šta se dešava. Tako mi dođe i drži me dama. Jel ti žao, paša, beogradskih demeka? Jel ti žao, paša, zlata i pašaluka? Pašinice moja, ne znam šta se dešava. Tako mi dođe i drži me danima. Zavela me puta, beograđanka. Tako da ti sad imamo u ovom spotiću dve verzije. Opa! A sam se setio još nečega, da ima i četvrta žena koja nas je odjebala, to je Seka. I nje nema nigde. E, za nju imamo posebnu strofu. Kad mi kažeš paša, što si tako nevozan? Kad mi kažeš paša, što toliko razmišljam? Pašinice moja, ne znam šta se dešava. Tako mi dođe i drži me danima. Jel ti žao, paša, beogradski derneka? Jel ti žao, paša, zlata i paša luka? Pašinice moja, ne znam šta se dešava. Tako mi dođe i drži me danima. Zavela me ta beograđanka. Čovjek sa ovom melodijom mi se mora da otpeva tri puta. Kako se zove ova sprava? Tu. Tu, to, to, to. Zove se Štimer. Evo te, kako se zove ona sprava zbog kojeg ste se posuđili ti beba na moru? Kappa Duster, to je ovo isto. E, to, to. Aj, zdravo.